Srušili su našu staru kuću. Staru kuću s puno svetlih soba. Sad lutamo bez sna, po bespuću. Pritisla nas čama i teskoba. Bez kuće smo pleme bez korena. Svaki nitkov na nas kamen baca. Među 4 zida oborena, tek plamen smo u oku mrtvaca. Tugujemo, snovi nam krvare. Nema više naše kuće stare. Voleli smo vidik svake sobe. Osunčane sobe prema jugu, gde se gube sve naše teskobe. U istočnoj lečili smo tugu. U srednjoj smo šaliti se znali. U zapadnoj boravili leti, u severnoj uvek zimovali. U maloj bili nebom obuzeti. Sad nam duše ni za čim ne mare. Nema više naše kuće stare. Na zgarištu još tinjaju vatre. Tuđi nam se po ruini šeta. Namera mu svaki trag da zatre našoj kući na razmeđi sveta. Nesloga mu naša u pomoći. Iskra mržnje zapalila plamen. Naša kuća nestala u noći. Na kamenu nije ostao kamen. Sad ličimo na drevne hazare. Nema više naše kuće stare. Za opstanak borbom obuzeti razgonimo spragale šinare, a tužna nam misao u pameti. Nema više naše kuće stare.